every time you're skipping down the street. Think about the shoes upon your feet today. It's a magic world when your toes uncurl. Shoo-beep-bop. Cipelići. Vašar u dobrotvorne svrhe. Danas se u Cipelgradu održava tradicionalni dobrotvorni vašar. Svi su se okupili u parku i izneli stvari koje su naumili da prodaju. Ove su knjige baš dobro očuvane, popkice. Sigurno ćemo dobiti dosta za njih. Dragana Nulina, uz malo sreće prodaćemo sve ove kolačiće. Pištolji na vodu, kupite pištolj na vodu, jeftino i dobro. Svaka čast, Charlie, ovi kolači su sigurno veoma ukusni. Bolje nemo da ih probaš, Skituljko. Ovo je najnoviji model moje pite za gađanje. Garantovano 100% efikasne, pogotovo protiv devetara Sokolića. Ali smo se raspričali. Imam posla, vidimo se. Divno! Nema ništa dok se ne uglanca po vojnički. Možeš da se ogledaš u njoj. Zdravo, devetaru. Šta? O, to si ti. Prestani već jednom da se šunjaš ljudima iza leđa. Žao mi je, devetaru, šta mogu, takav sam po prirodi, pogotovo u noću. Da nemate neki posao za mene? Ne. Čekaj da razmislim. A, imam posao, baš za tebe. Vidiš li onu gomilu đubreta tamo? Vidim, devetaru. Sramota da tu stoji, ukloni ga. Mogu li ga odneti kod mene u dvorište? Pa naravno. Ajde, kreni već jednom, nemaš ceo dan. Hop, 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 hop. Šunjelo je zasukao rukave i ubrzo je cela gomila bila popakovana u kutije i kese. Izvinite, devetaru. Šta je bilo? Možete li mi malo pomoći? Aha. Pa dobro. Hajde, mladiću, šta čekamo? Hajde, idemo. Hop, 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 hop. I tako su oni krenuli da prebace stare stvari u Šunjalovo dvorište. Hvala što si pomogao da složimo knjige, Skituljko. Ma nema problema, Pirueto. Izvini, ali moram sad da idem. Vidimo se. Samo da uzmem svoje stvari za prodaju. Hej, čekaj malo. Pa gde li je nestala moja gomila stvari? Zdravo, Skituljko. Izgledaš mi zabrinuto da nešto nije u redu? Baš tako. Neko mi je odneo stvari za prodaju. Ostavio sam ih ovde kraj devetareve tezge, a sad ih nema. Dobro, da čujem sve po redu. Šta je tu tačno bilo? Šta? O, nekoliko kantica za boje, stari ramovi za slike, baštenske alatke koje nisam nikad ni upotrebio. Koliko si mislio da zaradiš prodajom tih stvari? Pa, oko 3 funte. Dobro, požabavit ću se odmah. Nešto nije u redu? Šunjalo, što već jednom ne prestaneš da se šunješ, da nešto nije u redu? Da ti možda nisi vidio neke konzerve sa bojom ili ramove za slike? A? Izvini, Milek, pomenuli ti neku boju? Da, zašto pitaš? Pa ovaj, ja znam gde su Skituljkove stvari završile, u Šunjalovom dvorištu. U njegovom dvorištu? Ovoj, ja sam mislio da je to smeće za bacanje, zato sam i rekao Šunjalu da ga ukloni. Eto, vidite da ja uopšte nisam kriv. Ma ti nikad nisi kriv, žar ne? A kako bi bilo da ja to otkupim od Skituljka? Jel dosta 5 funti? Ha? Mislim da je to malo. Proda to, ti Skituljku daj 5 funti i smatrat ćemo da je slučaj zaključen. Evo, izvoli, Skituljko. Hvala, Šunjalo. Sve je dobro što se dobro svrši. Zar ne, Skituljko?